Ćao svima ljudi, ja sam Kika i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, nalazimo se u Knezu i danas ćemo da pitamo prolaznike neka tri pitanja. Ko da tačan odgovor na moje pitanje dobit će miricu da se zasladi, a ako ne odgovori ništa. Svi koji ste novi na mom kanalu, obavezno da se subscribe-ujete i da lajkujete ovaj video ako želite da nastavim da snimam ovakve videe. A mi sad idemo da pitamo prolaznike moja tri pitanja. Ćao! Hoćete da vas pitam neko pitanje i dobijete sokić? Može, a? Ajde. Ako se radi o CSGO? Ako se radi o CSGO? Da. Koji si rank u CSGO? DMG. Opala. Ovako, ajde slušajte. Pažljivo. Avion se srušio i srušio se tačno na granici između Amerike i Kanade. Znači, tačno na granici između Amerike i Kanade. Gde će biti sahranjeni preživljeni putnici? Gde će biti sahranjeni preživljeni putnici? Pa neće biti sahranjeni preživljeni putnici, jebogati. Bravo, dobar. Inače, ovo je za tebe. Ajde, hoćete neko od vas dvoje da pitam, a? Možete. Ti si pametniji. Ja, ajde, onda ćemo malo teže pitanje. Ovako. Kako je moguće u Libiji da ljudi ne spavaju po 25 dana? Crkli od gladi. Nije smešno, nema. Nije to. Kako nije? Kako moguće da ljudi u Libiji ne spavaju? Po 25 dana. 25 dana. Pa spavaju 25 noći. Bravo! Wow, dobar si! Ajde, čekaj, hoćeš ti da otkopčiš moj ranac i to te čeka iznenađenje? Jej! Jej! Saki! Mi dve! Ovako, sa nama je tu... Elmir. Ovako, Elmir, imam jedno pitanje za tebe, ako pogodiš dobiješ sokić, okej? Dobro. Ovo, ili voliš mirindu? Sok. Da. E, dobro. Slušaj ovako. To je za mene normalno. A, pa da je ga normalno. Imaš krov, znači krov od kuće, crvene boje, inače nije rava, nego krov od kuće. Peto je sneo jaje, tačno na sred krova. Na koju stranu će se jaje otkotrljati? Na levo možda? A slušaj, petao je sneo jaje. Petao nosi jaje. Ne nosi. Odavde idemo. Ne. Nećeš? A što nećeš? Pa, htjesi samo da mi bude zabavno. A nećeš u video? A nećeš da budeš u video? Može, ajde. A mirinda, moja mirinda. Bravo, dobar si, Elmira. Vidimo se. Da. Hoćete, možda budete u video, snimam upravo video. Može. Ajde ovako. Ćao. Mislim, snimamo video tako što ja pitam neko pitanje i vi ako date tačan odgovor, ja vam dam sokić. Može. Može. E to je sneo jaje na sred krova kuće, okej? Da. Ali na sred. Gde će se jaje skotrljati, na levu ili desnu stranu? Zavisno koji stanu budulovate. Ali slušaj ovo, peto je sneo jaje na sred kuće. Ajde, ja znam, neka pjera. Čekaj, slušaj ovako. Peto je sneo jaje na sred kuće, okej? Na koju stranu će jaje pasti, levo ili desno? Ja znam, gor. Znaš? Ajde. Pa zato što ne može peto da izlegne jaje. Bravo, dobro je. Evo jedan sokić. Hvala. Ništa, hvala vama. Možemo da slikamo. Može. Hoćete vi možda da budete u klipu? Dobijete sokić. Ajde, možete zajedno da sarađujete. Uzet ćemo jedno malo teže pitanje. Ako razbolela si se i doktor ti je prepisao da piješ 3 leka na svaki pola sata. Prvi počinješ u 6. Koliko će ti trebati da popiješ sva 3 leka? Kada ćeš završiti poslednji? Znači, počinješ u 6. Znate vi? Ono. Nije, u 7. U 7. Pošto je u 6, pa onda je u 6. Gde je Kika? Ajno je Kika. I tražimo potencijalnog... Šta? Ne. Ajde, čekaj. Ćao! Hoćete da vas pitam jedno pitanje, ako pogodite, dobijete mirindicu. Može. Na olimpijadi ste i trkate se za zlatnu medalju. Trka je od 400 metara. E sada, prestigli ste drugog. Koje ste vi mesto? Drugo. Tačan odgovor? Drugo. Evo, imamo 4 mirendice za vas, bravo. Ajmo, svi. Jovana i? Anja. E ovako, znači ako odgovorite tačno, dobijete sokić. Slušajte ovo. Peto je sneo jaje na sred krova. Krov je, znači nije rava, nego je ovakav i crvene boje.
Gde će se to jaje skotrljati što je snelo? Snelo peto. Peto ne može snesi jaje. Bravo! Evo je! Bravo, boginja, boginja. Bravo, Jovana! I to bi bilo to od ovog videa, ja se iskreno nadam da vam se svidio, ako jeste, obavezno da bacite like, zato što je ovo prvi put da ja snimam video u knezu, iskreno, malkice me uhvatila tremica, ali dobro, za sve postoji prvi put, ja se stvarno nadam da se vama svidio ovaj video. Ako me niste zapratili na Instagramu, obavezno da me zapratite, KikaX3, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao! A ovde je, sam ovde lepše ili tamo? Gdje hoćeš? A gdje sam tebi, ajde ti imaš oko to. Ovdje, tu. Samo je bitno ovako da pada sve. Kako se zoveš na Instagramu? Korisnik Donicrta, nije Donicrta, dostupan Donicrta 060. Okej. Ko da tačan odgovor na moje pitanje, dobit će... A znaš kako se ja zovem na Instagramu? Ne znam. Kako ne, ja znaš što. Ajde, malo pre si rekao. Kika? KikaX3. Evo je, bravo. A što to ti? U to sam ja. Dobro, malo sam drugačija s plavom kosom. Nisi me prepoznao? Ne. Me zezaš. Ali mene gotiviš. A ti si ono što je bilo s bakom. Slušaj moju pesmu. Kako ide? Ja sam Don. Gledaj kako penjem se na tronu. Bravo, bre. Elmir kralj. Ću da pitam moje kikamoni, ali ti prolazi. Zapravo, da, pa nisu mi svi kikamoni. Ja bih vam tako. Da skinemo masku, ili? Safety first. Nice.